Snežo, jel može pesma Odakle si seo? Naravno da može, ali za tu priliku bi ja pozvala moje dve drugarice. Može. Suzu i Jecu. Dobro. Lepe ove devojčice. Dobro, vidimo da. Evo, izvolite. Aj, tajte. Domaćine, jel možemo mi jednu zdravicu za vas? Može. Slavski dan vam srećan, domaćine, da imate goste fine. Da zdravica dugo kruži, da se vino dobro služi. Da u domu cveta sloga, da je zdravlje dar od Boga. Da te žena uvek sluša. Da vam zdrava uvek budu deca. Srećnu vam slavu žele Sneža, Suza i Jeca. Srećna slava, domaćine. Hvala, živeli. Živeli, živeli. Ajmo da, devojke, odakle si sele? Opa! Ja! Oh,